imate zaista opreme koje svako domaćinstvo treba, od eksera, klešta do najsavremenijih proizvoda. Veoma značajna stvar i stvarno je zadovoljstvo. Ovo je nekada održano na Beogradskom ili Kragujevačkom sajmu, danas je to u Inđiji. Dakle, pomerili smo privredu Inđije na jedan drastično viši nivo i mislim samo da svi možemo biti više nego zahvalni kada govorimo o jednom ovakvom događaju. Danas je kroz ovaj sajam prošlo jako mnogo ljudi, kako domaćih, ali i veliki broj stranih delegacija.